Ja uglavnom koristim digitalne verzije zato što koristim digitalne i naočare, DJI, zbog vida, jer imam sočiva za korekciju. Tu sam morao da idem i kod optičara da vidim za te FPV naočare koja mi stakla trebaju. Tako da sam i njih morao da prilagodim sebi. Imao sam problem u početku, dosta sam povraćao, imao sam mučninu od FPV dronova, da. Nisam navikao. Onda isto, kad staviš, tu ima unutra 2 ekrana. Kad staviš na lice, imao sam 2 slike. To mi je bio problem. I onda sam dugo, trebalo mi je jedno 2 nedelje, vežbao sam da fokusiram na, ne znam, našao sam još jednog čovjeka koji je imao taj problem na YouTube-u, pa sam vežbao fokusiranje na jedno 20 metara i onda sam i vidio koliko se naš mozak igra s nama. U jednom trenutku slika mi se samo spojila u jedno. Ja sam dotad vozio na jedno oko. Sam vežbao, onda sam skontao kako i od tada nemam problema. Ta mučnina me isto prošla. Navikao sam na naočare.